prelazimo na usvajanje zapisnika sa 5. i 6. rada sednice Skupštine opštine Požega od 18. do 12. oktobra izvesnog godine. Da li vas pitati na zapisnicima? Izvolite. Jer to nije
omogućavanje bolje infrastrukturalne povezanosti cele fabrike Mišelin i celog industrijskog parka i tamo još dve fabrike koje se grade. Ne, to nije pomoć kredit, to je šta? Koga tu plaća? Druga stvar, selo. Jer vi znate da čitate. Vi ste videli za koje smo putne pravce predvideli? Za Pakraštac. Koliko tamo ima glasača? Ako smo razmišljali o glasačima, onda bi u najvišim izbornim jedinicama nešto radili. I selo Rosomač. Koliko tamo ima glasača? Dakle, vi dođete ovde, prosipate neku demagogiju i odete, a da dobro ništa niste ni pročitali. Rekli ste da direkcija plaća javnu rasvetu 4 miliona. I pričate o planu direkcije za 2016. godinu koji je usvojen decembar 2015. godine, o čemu je pričao i Todorović, a nema veze sa recenzijom 2015. Nema pomena u ovom rebalansu. Dakle, niti čitate materijal, niti čitate rebalans ili ništa ne razumete o čemu govorite. A za vašu informaciju, javna rasveta se plaća 30 koji je u klupama vlast i koji predstavlja ministarstvo za rad i socijalnu politiku. A da ništa, ni slovima, ni projektima, nula, uradio za pilot za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, ja bi to razumio. Ovako, ne razumio. I evo hiljadu puta, šta ste uradili kao poslanik za naš grad? U oblasti rada, socijalne politike, zapošljavanje. Kad treba da prosipate demagogiju, tu ste prvi. Kad treba da odgovorite na ovo pitanje, sve ovo vreme ste ćutali. Pomenuli ste socijalno najugroženije stanovnike i komunalije, a čitali ste plan direkcije. Ajde, kažite mi, koji račun vi kao socijalno neugrožen ili neko kao socijalno neugrožen plaća u direkciji? Kažite mi, jedan račun koji plaća u direkciji. Znači, ni to ne znam. Da ste čitali programe javnih preduzeća, videli bi... I taj je padao u nesvest. I zato ste mu dali 4 linije. Tamo ste dali 4 linije, 3, tako, 3, maksi 2, za koga sam se borio da bude podjednak, samo isti kao. Ja nekom dobro stavio na korišćenje. Smatramo da je to turistička organizacija, jer je objekat u projektu namenjen pre svega za spozorne aktivnosti obavljati. Iz tog razloga, iz razloga kapaciteta objekta, najmi u objektu će biti ukupno 60 kreveta, restoranski deo, profesionalna kuhinja, objekat je uređen i mislim da će naša deca i sportisti imati jedan izuzetan objekat da neće morati da idu na Topolnik, Zlatibor i ostale destinacije u Stara Planina biti mnogo, mnogo bliža kroz učinjenje jednog ovakvog neke druge današnje, u nekog sličnih današnjih kod nekih drugih poslodavaca. Ali jednostavno zakon je ovde bio bolji, dakle mi moramo da se pridržavamo zakona i da što pre je faktički, ukoliko odložimo ovu tašku, na kraju krajeva osnivač je taj koji sve te troškove na kraju krajeva. Ja sam njihova koleginica i meni lično nedostaju i Boka, i Boki, i Vlada, i Niki, i Olivera, i Kojot. Ja njih srećem na terenu, ne bi. I prema tome, znači, lažno moralistanje o medijima, znači, pljujete medije gde stigete, a koristite ih samo kad vam treba. Da, vama se obraća. Jer je prosto nedopustivo da krivite lokalnu samoupravu, pa i ti ljudi pa da tamo radi i znaju da lokalna samouprava šta je mogla da uradi, uradila. Jer to radila je prethodnih godina. Jer to radi svi medijima. Smeta vam Neša Pavlo, smeta vam Pikano, smeta vam televizija Pirot. Pa dokle ćete više, znači, medije stavite u tu poziciju u kojoj jesu, ugasila se Beta, isto je sa Betom. Beta koja je nacionalni medij. Znači, sam je stvar o tome. Da se ne krivi lokalna samouprava zbog likvidacije Radio Pirota, ja sam izašla samo, morala sam prosto da odgovorim jer mi nije bilo jasno vaše izlaganje i samo da kažem da se kao koleginica stvarno osjećam loše zbog likvidacije.
likvidacije radio pilota i da svuda gde bude bilo mogućnosti, nadam se da će da se pomogne svim kolegama iz ovog javnog preduzeća. Samo 12 miliona pogrešenih stavite me, koja idu iz lokalne samouprave kao pomoć u mediju. Bila su 10, sad je povećano za 2 miliona. Nije, 22. 22. 22. Izvinjavam se. Još bolje podatke. 22 miliona. Pazite, ali imamo dva medija manje. Radio Pirot i televizija.